Kancelarija Agencije za centralnu i istočnu Evropu otvorila je na Filozofskom fakultetu Frankofoni centar Univerziteta u Novom Sadu. Na taj način se univerzitet pridružio Beogradskom i nekim drugim u regionu. Za direktora centra imenovan je profesor dr. Pavle Sekeruš, a za zamjenika docentkinja doktorka Tamara Valčić-Bulić, sadašnji šef odseka za romanistiku. Centar je jedan novi oblik rada koji je ustanovio bivši direktor Agencije Frankofonih univerziteta, gospodin Fabian Flori. On je otvorio centre u nekoliko gradova centralne i istočne Evrope, Segedin, Zagreb, Budimpešta, Beograd, sada Novi Sad. Centar je opremljen tehnikom, videokonferencija koje će omogućiti direktno uključivanje u programe francuskih univerziteta, akademija, Collège de France, i omogućit će razmenu kontakata i saradnju između tih centara koji će preuzimati programe jedni od drugih. Studenti će u centru imati na raspolaganju desetak kompjutera sa kojima će biti u kontaktu. Dobijat ćemo materijal, knjige. Centar je u prisustvu dekana Filozofskog fakulteta, profesorke doktorke Ivane Živančević-Sekeruš i rektora Univerziteta u Novom Sadu, profesora doktora Dušana Nikolića kao domaćina, otvorila Christine Moreau, ambasadorka Francuske u Srbiji, i direktor Kancelarije Asocijacije za istočnu Evropu sa sedištem u Bukureštu, Mohamed Ketata. Bilo je veoma važno da otvorimo centar u Novom Sadu, zato što je Novosadski univerzitet veliki univerzitet i na taj način ćemo umrežiti taj univerzitet sa ostalim univerzitetima u regionu. Naša je želja da pomognemo univerzitetima da kreiraju mesta izvrsnosti, frankofone izvrsnosti, bilo da se radi o istraživačima iz nauka, bilo da su to književnici i lingvisti, želimo da ih uključimo u razmenu frankofone. Osnivanje Novosadskog centra ne znači samo da će fakultet odmah dobiti novu vrednu opremu u vrednosti od 10.000 evra, već da će biti na stalnom spisku centara regiona kojima se pruža materijalna i stručna podrška. Frankofoni centar nije vezan za društvene i humanističke nauke koje se izučavaju na Filozofskom fakultetu, već je otvoren za saradnju sa svim frankofonim istraživačima Novosadskog univerziteta i element je njegove internacionalizacije.